Današnji segment iz ugla zvezda u Pulsu Srbije počinjemo vešću o smrti glumca Ivana Bekjareva. Juče je mnoge potresla vest da je u 74. godini života preminuo naš čuveni glumac Ivan Bekjarev. Glumac se pre 12 dana zarazio koronavirusom, a pre 10 zdravstveno stanje mu se pogoršalo. O tome koliko je bio uspešan najbolje svedoče njegove brojne neprevaziđene uloge po kojima ćemo ga svi zauvek pamtiti. Ivan Bekjarev jedan je od najznačajnijih jugoslovenskih i srpskih glumaca sa dugom karijerom koju su krasila uloge u svim žanrovima pozorišne, filmske i televizijske umetnosti. Fakultet dramskih umetnosti upisao je u generaciji sa Milanom Lanetom Gutovićem i Josifom Tatićem. Prvu ulogu na filmu odigrao je 1967. godine u filmu Bokseri idu u raj, a najveću popularnost stekao je igrajući u kultnim TV serijama Bolji život i Srećni ljudi. Za ulogu zloglasnog upravnika nacističkog logora Svetozara Vujkovića u seriji Banjica 1984. godine proglašen je za TV ličnost godine. Ostaće upamćen i po ulogama u serijama Kraj dinastije Obrenović, Gorki plodovi, Više od igre, među kojima je i serija Otpisani gde je tumačio ulogu Caneta Kurble. 33 godine bio je član i dugogodišnji prvak Jugoslovenskog dramskog pozorišta gde je odigrao oko 60 uloga. U svom životu odigrao je više od 150 uloga u pozorištu koje je veoma voleo. Bio je poznat i po ljubavi koju je gajio prema crveno-belom dresu. Umeo je da kaže, od kad je znao za sebe, znao je za svoju ljubav prema zvezdi. Oduvek je važio za porodičnog čoveka. Sa suprugom Milkom Mikicom Bekjarev bio je više od 40 godina u skladnom braku u kojem su dobili sina Vanju. Kolege su ga smatrale za iskrenog, nasmejanog i velikog čoveka. Jednu od poslednjih izjava dao je sredinom oktobra na festivalu Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru. Monodrama je učinila da mnoge nepravde budu ispravljene. Sećam se mnogih monodrama koje su glumci radili zato što su bili nešto u krizi i tako dalje. Posle se ispostavilo da uopšte nisu u krizi, da su pobeđivali na festivalu monodrame i pantomime. I tako dalje, i tako dalje. Nemam nameru da dužim, ali od svih formulacija monodrame, a pročitao sam sve što je u vezi toga napisano, najviše mi se dopala ova rečenica koja sam počeo, rečenica Miroslava Belovića, to je teatar na dve noge. Ivan Bekjarev krajem oktobra bio je pozitivan na koronavirus. Tada je saopšteno da je obustavljeno snimanje filma bilo jednom u Srbiji. Glumac se lavovski borio. Nažalost, stanje se pogoršalo i ovu najveću bitku je izgubio. Ostaće upamćen kao neposredan i srdačan čovek, voljeni glumac, kolega, profesor, prijatelj, otac i suprug. Mnogobrojne kolege sa setom su se na društvenim mrežama oprostile od velikana srpskog glumišta. Svi su imali samo reči hvale za Ivana Bekjareva. Moja koleginica Anastasija Čanović razgovarala je sa glumcima koji su lično poznavali legendu domaćeg filma, a kako ga se oni sećaju saznaćemo u narednom prilogu. Jedan od naših najboljih glumaca, Ivan Bekjarev, koji je preminuo u 74. godini, bio je omiljen i među kolegama. Oni koji su ga poznavali sećaju se da je širok osmeh uvek krasio njegovo lice, a mlađe generacije glumaca pamtiće ga po mnogobrojnim fenomenalnim ulogama. Otišao je naš dragi kolega, divan glumac, to je par sati od kad je on zatvorio svoje divne oči. Ja ću ispričati kako je on doživljavao sebe. Sve je radio brzo i radio je moćno i brzo je i vozio. I kad ga zaustavi policija i naravno hoće da mu naplate kaznu, on je, kako se vidi njegovo lice, policajac kaže ništa, ništa, Bekjarev.
Tako da je, ja volim da ga susrećem sa osmehom. Srela sam ga i još kad sam bila na akademiji, on je naravno već bio završio akademiju, mislim, nije baš velika razlika, ali jeste, i znam da je pratio ono što se događa na akademiji, što bi bilo jako čudno da neki tako glumac koji je već popularan i ima iskustva i sa nama radi. Jadranku Selec oduševljavala je njegova spontanost. Znao je da nam priđe i meni i da nam daje savete i da onako baš dobronamerno. To pamtim najviše od svega. Inače, naravno, jedan šarmer, čovjek koji je uvijek bio raspoložen, čovjek koji, barem ono što ja znam, naravno, ograničavam se, nisam bila neki veliki, sad intimni prijatelj sa njim, ali sve gde god sam se susretala sa njim, tu je bila dobra atmosfera. Ljudi odlaze, nažalost, otišli su u zadnje vreme mnogi naši veliki glumci koji su obeležili vreme u kome su živeli, ali tu smo nemoćni. Eto, ćao Ivane. Mislim da je on jedan iskren čovjek, zbog čega je možda nekada imao i nekih problema, žalio se tu i tamo na njih, ali je i dalje ostao, do kraja je ostao ono što jeste. Popularni glumac mlađe generacije Nikola Malbaša ne krije tugu zbog odlaska velikana. Sećaću ga se po njegovim ulogama, po njegovim filmovima, serijama. Otišao je stvarno veliki glumac, jedan od, mogu reći, kultnih glumaca, igrao u jednom od mojih omiljenijih filmova Život je lep. Prosto, stvarno je velika tuga i velika žalost. Sve kolege saglasne su u jednom. Legende nikada zaista ne umiru, a Ivanova dela živeće večno. Vest o smrti legendarnog glumca Ivana Bekjareva potresla je njegove mnogobrojne kolege i prijatelje. I dalje su u šoku i ne mogu da poveruju da nas je napustio jedan od najvećih umetnika sa domaće glumačke scene. Svoje emocije i bol zbog smrti poznatog glumca nisu krile ni njegove kolege Iva Štrljić i Saša Joksimović, koji su se od Ivana Bekjareva prostili na društvenim mrežama. Po čemu će ga pamtiti, ali i kakvo su lično i profesionalno iskustvo imali sa Ivanom, reći će nam upravo Iva i Saša koji nam se javljaju preko Skype-a. Iva i Saša, ja verujem da je ovo za vas kao i za sve vaše kolege, ali i sve ljude koji su volili lik i delo Ivana Bekjareva, bio veliki šok informacije o smrti našeg poznatog glumca. Pa evo, Iva, da počnem od tebe. Tebe vest o smrti Ivana Bekjareva izuzetno pogodila, a to smo mogli i da vidimo u tvojoj objavi na Instagramu. Svoje emocije si iskazala u tekstu koji si objavila u zajedničku fotografiju, kako si rekla, sa tvojim Bekijem. Između ostalog si napisala da ćeš i zauvek biti tužna. Da, naravno, napisala sam da ću zauvek biti tužna i da ću zauvek biti srećna što je upravo Bekjarev bio moj prijatelj i što je upravo on bio moj profesor. Jer, znate, imati jednog takvog velikog glumca za profesora je ogromna stvar, ali još je važnije sarađivati sa nekim koji je pre svega veliki čovjek, a profesor je bio veliki čovjek. I sve što je radio, radio je čestito. I radio je sa onim svojim nezaustavljivim temperamentom, sa onom svojom neponovljivom energijom. Voleo je da kaže kako uvek voli više sebe da da u svemu. I više sebe davao i svojim prijateljima, i svojim saradnicima, i kad se popne na scenu. I to je ono, to je samo dokaz njegovih, u stvari, poštenih, čestitih i uvek nekako širokogrudnih namera. Njega niste mogli da potkupite, on se nikom nije ulizivao. On je uvijek bio svoj. I takve osobine imaju samo ozbiljni, veliki ljudi, pravi umetnici kakav on jeste bio. Sa njim je bilo zadovoljstvo razgovarati. On je bio neko ko je navijao za svoje studente, koji je brinuo o svojim studentima, koji je ispratio svaki naš važan životni trenutak, ko nam je čestitao svaku novu godinu, svaki rođendan. Kome je bilo bitno da mi budemo zadovoljni i u svom privatnom životu kao ljudi, da budemo zadovoljni svojim poslom. On je neko ko nas je predlagao za projekte i pored svega toga nije nas ostavljao posle fakulteta da ne znamo šta ćemo, nego kad god bi se ukazala neka prilika da nas negde za nešto predloži, on bi nas predložio.
Ono što se meni posebno dopadalo kod njega jeste ta jedna vladalačka duša koja je razumela mladog čoveka, koja je volela da prati nekako one segmente života koje donosi savremeni svet. Zato je on bio neko ko se dobro snalazi u svim vremenima i koji je mogao da odigra najrazličitije likove, ljude najrazličitijih interesovanja, diametralno suprotne karaktere. Stvarno je bilo zadovoljstvo poznavati jednog takvog čoveka. Kao što si sama rekla, veliki čovek, veliki i prijatelj tvoj, ali o tome ćemo nešto kasnije, ali veliki profesor. Saša, i ti si se od Ivana Bekjareva oprostio na Instagramu uz zajedničku fotografiju sa glumcem koji te, kako si naveo, svemu naučio, a bio je i tvoj drugi otac. Tako je, evo, dok sam gledao ovaj prilog koji ste napravili jako dirljiv, ja nisam verao da ću ga ikad gledati. Tako da, jako je potresno i neverovatno da gledam odlazak mog drugog oca, mog profesora Ivana Bekjareva, fotografija koja je nastala, koju sam ja objavio, je stadiona Partizana, gde smo on i ja gledali derbi. On je navio za Zvezdu, ja sam navio za Partizan. Mi smo tad poveli 1-0 Partizan i hteli smo da obeležimo tu fotografiju. Rekao, sad ćeš ti da vidiš kako igra ovaj desno krilo, i izgubio je Partizan ta 2-1. Pamtiću ga kao velikog prijatelja i kao čovjeka kome niste mogli da doskočite na jednom trenutku, koji je bio jako duhovit, šarmantan i koji je kroz tako jedan jednostavan pristup objašnjavao i režirao svoje predstave u kojima sam ja igrao. Mogu da, sigurno Iva isto i ja, možemo se pohvaliti da smo kolege koji su najviše igrali i glumili sa baš profesorom Ivanom Bekjarevim. I jednostavno, jako, jako mi je teško i ne mogu da prihvatim da on je ovde. Iva, da li si se čula sa Ivanom dok je bio na infektivnoj klinici? Šta ti je rekao? Da li se žalio da ima zdravstvene probleme, da ga nešto boli? Da li je bio zabrinut u tom trenutku za svoje zdravlje i za svoj život? Čuli smo se, da. To je bilo pre nekih, ja mislim, desetak dana i dosta je dobro delovao. Zato sam zatečena ovim što se dogodilo. Imao je neku tu svoju vedrinu koju on inače od uvek ima. I ono što me posebno ganulo jeste rečenica, rekao je da nije dan jedan prošao od kako u bolnici, da ga nije pozvao neko od njegovih studenata. I znam koliko je to njemu značilo. Nekako mi je taj detalj iz celog razgovora bio najznačajniji i ostavio na mene najjači utisak. On je voleo stvarno da brine o ljudima koji su važni i zato mi je drago što je negde, eto, pred kraj svog života dobio jednu potvrdu da je i on ljudima, da će se oni njega uvek setiti onda kada je njemu teško. Nisam ga previše pitala, mislim, ono osnovno sam znala o bolesti, nisam htjela da ulazim u neke veće detalje, zato što mi je bilo bitno da, eto, kad se čujemo, to bude neke dobre energije, to bude nekih onako lepih razgovora koji će mu omogućiti da te trenutke u bolnici nekako, makar kako, uz tu priču lakše prevazići. Saša, i ti si bio u kontaktu sa Ivanom dok je bio u bolnici. Da li se tebi možda požalio ili je možda verovao da će pobediti koronavirus? Ma, kakvi požali? On je meni rekao da se osjeća fantastično s tim što je počeo, kako rekao, malo da kašlje. Ali kaže, ništa strašno, trebalo bi da ide u Apatin, imao je neku predstavu i jedva čekao da izađe, da ne zauzima krevet nekome kome je neophoden u tom trenutku, i uopšte ništa nije slutilo da će se ovakav epilog desiti. Trebalo je da radimo, mi smo se čuli i pre bolnice, dok se nije zarazio. Ja sam radio neku predstavu u Obrenovačkom pozorištu i dogovarali smo već jednu saradnju da radimo jednu predstavu i dogovorili smo se kad prođe ovo sve, pa evo već ovih dana je trebalo da krenemo da radimo tu predstavu i tada je zvučao potpuno raspoložen i rasterećen, kao što je i u bolnici zvučao potpuno zdravo. I korona je još jednom tako
napravila jednu stvar gde nikad ne znaš i do poslednjeg trenutka, do poslednjeg zvižduka ne možeš biti siguran da ste izlečeni, da ste zdravi, i delovao je potpuno zdravo, kao da je čekao da izađe, jedva. Niko, nažalost, ovo nije očekivao, ali se, eto, i dogodilo. A Iva, ono što tebe vezuje za Ivana Bekjareva je i mnogo više od kolegijalnosti i od posla koji ste delili. Ti si bila u njegovoj klasi, ali si i veliki Ivanov prijatelj, ali i prijatelj njegove porodice. Da, ja profesora poznajem, čitam svoj život. Moji roditelji su se družili sa njim. Zaista ga znam kad sam bila još devojčica i zato sam nekako, mislim, i da ga ne poznajem toliko dugo kao neko koji je njegov student, bila bih jednako ovoliko potrešena. Nije zgodno znati da jednog takvog čoveka više nema i da sa nekim takvim nećete moći da popijete kafu i da se ispričate. Međutim, meni je bio značajan jer je on sa mnom vodio razgovore koji su bili stvarno, mogu tako da se izrazim, očinski razgovor, i on je voleo da deli savet svojim studentima koji će mu biti dragocen kasnije u životu za neke njegove male i velike životne borbe. I malo pre kad sam pričala o toj njegovoj snazi karaktera, o tome kako niste mogli tako lako do njega da doprete, on je sve što je radio želeo da bude čisto, nekako pošteno, sa nekim dobrim namerama, pravično, bio jako pravdoljubiv. I mislim da iz te pravdoljubivosti i proizilazi u stvari uvek dobar odnos sa njim. Sa njim niste mogli da se posvađate. I ako se posvađate, posvađali biste se, eto, samo zato što je možda buknuo malo jači temperament između vas i njega, ali nikad zbog nekog neslaganja u razmišljanjima ili zbog toga što je on možda bio nepravedan. On je jednostavno čovek koji nikada nije bio nepravedan, koji je voleo scenu, koji je voleo Beograd, koji je voleo svoje kolege, koji se zaista potrudio od prvog do poslednjeg trenutka da na najlepši način pokaže svom gradu koliko ga voli. I to je uvek radio i na sceni i kroz svoje uloge, da zaista onako jedan upečatljiv način. Veliki u mnogim segmentima svog života. A Saša, kako je izgledalo tvoje poznanstvo i susret sa Ivanom Bekjarevim? Da li se sećaš tog trenutka? Kako da ne. Sećam se, to je bilo 99. godine kada sam ja iz trećeg puta upisao akademiju. Prvo sam pao kod Vlade Jeftovića, pa kod Mira Karanović, i ostao je Ivan Bekjarev, gde smo otišli u tu čuvenu peticu na akademiji i imali smo jedan proban dijalog sa jednom koleginicom, gde je on od mene tražio jednu stvar, da se izderem na nju, da se proderem koliko god mogu, jer mu je bio potreban glumac sa velikim volumenom glasa. Ja sam to uradio, gde je ono što zaleđen je rekao, vidimo se na prijemnom ispitu, tako da pamtim, bio je lep dan, septembarski, i pamtit ću ga dok sam živ. Tako da bio je sjajan pedagog i cela ta klasa sa Ivom Štreljić i sa mnom, sa svim kolegama koji su bili, jako smo lepo radili, on je umeo da objasni, da prenese ono zašto je i bio tu gde je bio, na Akademiji umetnosti, BK tada, i najlekše raditi bilo sa Ivanom Bekjarevim, jer on je toliko dobar bio u svom poslu rediteljskom, tako da jedva sam čekao tu predstavu da radimo, koju nikad nećemo raditi, ali nekom je veliko nebo i vidimo se. Baš tako, Saša. Iva, kako su tvoje iskustva kada je rad u pitanju sa Ivanom Bekjarevim? Kako bi opisala njega kao glumca i kao svog kolegu? Zadovoljstvo je bilo sa njim raditi, zato što ste vi od njega uvek dobijali ono što glumac voli da dobije, a to je ta čista, snažna energija. I onda vi vidite da se na sceni dogodilo nešto. Ništa nije prazno, ništa nije nedorečeno, ničeg nije malo, ne, svega ima, sve bukti, a najlepše je na sceni onda kada bukti. Dopadalo mi se što je tokom studiranja insistirao zaista na tome da se pravilno izražavamo.
na našoj perfektnoj dikciji, na govorenju ljubavne poezije, na tome da ne zanemarujemo moć reči, da pazimo kako se izražavamo. I zato nas je pripremao i za one poslove koji su srodni glumi, a nisu glumi. Među profesorima, među studentima profesora Ivana Bekjareva uvek možete naći i odlične voditelje. On je inače i sam se bavio voditeljskim poslom kada je bio mlad. Voleo je i to da radi. Pripremao nas i za to. Zato nas kada nekako stavite u jedan takav ambijent, mi ćemo se sigurno dobro snaći, jer mi nismo školovani sa nekom predrasudom, sa time da moramo da se bavimo samo glumom, a ne nečemu što, što ima elemente glume u podlozi. Ne, on je nas vaspitavao, on je nas obučavao tako da je prvo za svakog čoveka važno da radi, važno da stalno radi, važno da mnogo radi i naučio nas je da se borimo da mnogo radimo i da radimo raznolike poslove. Da ne dozvolimo da nas neka predrasuda ubaci u oklope i da nam ne dozvoli da izbrusimo svaki svoj talenat. Smo mi i glumili u pozorištu, i na televiziji, i vodili emisije, i pisali knjige. On nas je oslobađao tokom studiranja na fakultetu i pripremao za život koji nas čeka. I mislim da je to ono najznačajnije kada govorimo o načinu kako je profesor radio sa svojim studentima. Zato što nam je na takav način omogućio, napravio podlogu i tlo, mogućnost da shvatimo da će posla uvek biti ako se mi budemo dovoljno potrudili da ga bude. Ako mi budemo dovoljno upoznali sebe i shvatili šta je to što od sebe možemo da pružimo ostatku sveta, a za šta smo daroviti i da pritom na takav način i mi ispletemo tu svoju profesionalnu nit. Znači da je uspeo da od vas stvori pre svega velike ljude, jer je tu pokazao svoje pre svega i ljudsko, ali onda profesorsko umeće, ali i glumce. I evo za kraj jedno pitanje za oboje, i za Ivu i za Sašu. Koje su to Ivanove uloge koje su vam najdraže i koji su to likovi za koje smatrate da je on maestralno odigrao? Pa evo, ja ću da kažem, kao mali sam znao, znači da gledam Bolji život i Srećne ljude i Kučubića i Despotovića, ali nekako ja sam više preferirao njega da gledam i u pozorištu predstavi Čekajući Godoa, a kasnije u predstavama kojima smo igrali zajedno, kao što je Sumnjivo lice, to je posljednja naša izvedba. Tako da u svemu, a u Banjici malo sam se plašio kada sam ga gledao. Tako da svaka uloga na svoj način je bila dobro izvedena, možda je više tumačio lik negativaca nekih, ali evo ja imam sada 39 godina, pa i ja tako želim da glumim takve neke slične likove, prosto to od akademije, od profesure, od njegove pedagogije se ne može pobeći. Mislim da posle ovog zemaljskog života, koliko je živeo ovde 74 godine, zaslužuje da bude sahranjen u Aleji Velikana. Iva, šta ti misliš, koje su to uloge koje su obeležile Ivanovu karijeru i neka koja se možda tebi najviše sviđa, koju bi izdvojila? U svakoj je bio sjajan. Od dramskih likova do komičnih. Ja uvek volim da naglasim tu njegovu komičnu crtu kojom nas je učio. Ta njegova neverovatna, neočekivana rešenja i brz način igre. Vodvilj. Znam da i sam voleo jako vodvilj, ali ja sam ona generacija koja je odrastala na Boljem životu i zato ću naravno pomenuti legendarnog Kurčubića kao ulogu koju ja posebno volim, a ima i nekih za koje sam se vezala subjektivno, jer su to uloge u kojima sam sa profesorom se našla zajedno na sceni. To je, na primjer, uloga u njegovoj predstavi koju on režirao i u kojoj je i glumio. Pozvao me da igram u njoj, to je predstava Uješ, Nušićev komad u pozorištu Slavija, dugo godina smo ga tamo igrali. I, naravno, serija Jelena u kojoj smo se prvi put zajedno pojavili pred kamerama. Za njih sam eto tako lično nekako vezana, a kada govorim u koja je meni najdraža njegova uloga, to je uvek Kurčubić.
Ja verujem da će se gledalci složiti sa tobom, da će ga po toj ulozi najviše pamtiti, ali naravno Ivan je ostvario mnogo značajnih uloga što u filmu, što u serijama, ali i u pozorištu. Hvala vam mnogo na ovom razgovoru i na ovo prisjećanje na ovog velikog, velikog glumca. Hvala još jednom. Hvala vam. Je i čuveni reditelj i scenarista Milivoje Mića Milošević, koji je režirao filmove Tesna koža, Laf u srcu, Nije nego, te Berlin kaput. On je umro u 91. godini od posljedica infekcije koronavirusom. Milivoje Mića Milošević najplodonosniji je bio po pitanju dokumentarnog filma, pa je režirao veliki broj dokumentaraca za koje je osvojio brojne domaće i međunarodne nagrade. Njegova dva dokumentarna filma, Žulj i De Jongovi, bili su jugoslovenski kandidati za Oscara. Ipak javnost najviše pamti filmski serijal Tesna koža, koji se i danas rado gleda i često reprizira na televizijama u državama bivše Jugoslavije.